Primetila sam da se kupovina isforsiranih lukovica u proleće u marketima široke namene daleko više isplati nego kupovina individualnih lukovica u jesen i njihova sadnja. A kada ih već dobijemo, one su tek pred cvetanje, obično su u kombinaciji između 3 kada je zumbum u pitanju i 10, na primjer, kada je reč o muskari lukovicama. Međutim, ovo su biljke koje su predviđene da žive napolju, na otvorenom. I ukoliko ih unesemo u zatvoren prostor, one će naravno ulepšati taj deo stana, međutim, vrlo brzo će precvetati, izdužiti se, osušiti se zbog toga što im je jednostavno u stanu pretoplo. S druge strane, ukoliko ove biljke iznesemo ovako sa sve žardinjerom napolje, ona nema rupice dole i jednostavno će vrlo brzo, ukoliko pada kiša ili sneg, s obzirom da je zima i dalje, da se udave u vodi. Takođe, sam izgled ovih biljaka u saksiji nije nešto što je privlačno. Mnogo bi lepše izgledale da su negde u nekoj prirodnoj varijanti, odnosno u aranžmanu. I zbog toga ono što svake godine radimo u ovo vreme, a to je negde februar, kraj februara otprilike, je da odem u šumu, pokupim materijal koji ću iskoristiti kao bazu, odnosno stanište za različite vrste isforsiranih prolećnih lukovica. Ovo prolećno vreme usred zime, kada nema lišća na granama, a ima puno vlage, je apsolutno savršeno za gušnjavanje mahovine. Ona je sada prelepa. Inače se u ovo vreme ne vidi od snega, međutim, kako snega nema ni u najavi, sada je idealna prilika da bar deo čupnem, skinem ovaj tapacirung sa oborenog debla. Razlog što volim mahovinu je što je ona pre svega zimzelena, drugo, ima tu apsolutno čarobnu prolećnu boju, boju trave, znači svetlu boju, što prekriva svaku površinu, pa i onu najružniju, tako da možemo da je iskoristimo za maskiranje zemlje, odnosno neuglednih delova kako u vrtu, tako i u samim saksijama. Nema premca kada je reč o aranžmanima, zato što svakom aranžmanu daje onaj konačni, čarobni, meki i topli feeling. Prolećno cveće najlepše izgleda upravo u prirodnom ambijentu, gde nema veštačkih materijala. I upravo vođena tom idejom, želim da i forsirane lukovice posadim, presadim i u dom unesem deo prirode. Ideja je da umesto žardinjere iskoristim komad napuklog drveta koje je već šupljikavo jer je polutrulo, a na kome su počeli da se formiraju slojevi mahovine. U ovom periodu kada snega nema je u šumi sve nekako bež. Jedino što remeti i ulepšava ovu sliku su različiti slojevi mahovine, različite vrste mahovine, kao različite meke vrste pliša. Pripremila sam pesak, nešto malo šljunka i zemlju. I time ću ispuniti ove pukotine ovde, u koje ću jednostavno onda pobosti lukovice. Lukovice ne zahtevaju puno zemlje i mogu da stoje iznad same površine, znači ne moram imati nešto duboko u što bih gurnula ove biljke. Razvile su prilično veliko korenje i ja ću sada te žilice ukloniti, jer su biljke već u cvetanju. Nema tu nikakve filozofije, znači nađem udubljenje, pobodem lukovicu i začeprkam odozgo, odnosno postavim malo zemlje koja je kvalitetna kako bi se ovi cvetovi mogli što lepše, pravilnije razviti.
Ono što mi odgovara je što lukovice zumbula ne moraju da budu potpuno u zemlji, već mogu da stoje iznad same površine tla, a samo koren onda da bude zaboden u zemlju. U samo par poteza postavila sam 3 lukovice zumbula i što se mene tiče, one izgledaju odlično. Ova prirodna baza od drveta im je jako zgodno, odnosno jako dobro poslužila. Međutim, šta je ovde sada problem? Problem je što to drvo izgleda nedovršeno, odnosno prilično neugledno. I tu na scenu stupa mahovina koja je nenadmašna kada je tapacirung u pitanju, a kako je ovo meni sada na onu stranu, moram da okrenem ka sebi. Znači, ovo će mi biti lice. Svaka biljka, odnosno svaki aranžman ima takozvanu prednju i zadnju stranu. Ovo će biti prednja strana, ali ću je ja sada okrenuti ka sebi da bih videla uopšte šta radim. Nema tu nikakve filozofije i ničeg komplikovanog. Sve je stvar ukusa i osjećaja za neku perspektivu. Ja zaista obožavam rad sa mahovinom, jer je to toliko topao i nežan i mek materijal da je neverovatno. Zaista obožavam mahovinu. To mi je jedna od omiljenih biljaka. Evo ga. Za nepunih, ja mislim, 5 minuta, ne više, čitav aranžman je završen. Ono što ću naravno sada na kraju uraditi, idem po fajtalicu da ovo isprskam, jer je uslov da mahovina ostane ovako lepa i sveža da bude konstantno vlažna. Ovo je prvi aranžman. Za drugi ću upotrebiti takođe ovaj komad drveta koji već u sebi sadrži jedno udubljenje u koje može da stane nekoliko lukovica muskarija. Moj baštenski divlji zumbul još uvek nije u cvetu, jer je ovo isforsirano na cvetanje u optimalnim uslovima, a ovde to naravno nije slučaj u bašti. To će biti negde u martu. Inače, ovo je jedna od meni omiljenih prolećnih biljaka zbog toga što je izuzetno lep kontrast ovih plavih zvončića i svetlo-zelenog lišća, i ono što je najbolje, što se svake godine broj ovih lukovica umnožava. Znači, geometrijskom progresijom se uvećava. Drvo je naravno idealna podloga za zasejavanje, odnosno za zasnivanje tepiha od mahovine. Pa ja tu praktično nemam puno posla, jer je upravo na ovakvoj jednoj površini i nastala ova mahovina koju sam donela. I sad ono što ću raditi naravno je isto kao i maločas. Možda je bolje da uzmem ovako telefon pa da onda snimim, ali u principu nema tu šta, jer mahovina je meka, podatna i vrlo lako se lepi na svaku površinu koja je vlažna. Ne, ipak će mi trebati 2 ruke. Znači, ono što radim je da u stvari sloj po sloj mahovine, parče po parče lepim i tako pravim patchwork, ovaj fini tepih od ove neverovatne tople biljke. S obzirom da je mahovina tek postavljena, ona negde nije legla naravno,
i onda ću uzeti štapić za ražnjić, pa ću njime da bockam kada se nakvasi dobro mahovina, da bi što bolje i prirodnije legla, isprativši u stvari ovu podlogu od neravnog drveta. Znači, to je jedna od dobrih osobina ove biljke, što ona može da se adaptira, da krivuda i da bukvalno prati liniju one podloge na koju se postavlja. Ovako izgledaju moja dva brzinska aranžmana od prolećnih lukovica zasnovana na polutrulom deblu donesenom iz šume.